Visoke temperature najviše su obradovale decu i mlade koji uživaju u blagodetima otvorenih bazena, a rashlađivanju u vodi nisu odoleli ni stariji sugrađani. Tokom letnjih meseci svakako jedno od omiljenih mesta građana opštine Odžaci, ali i okolnih opština je svakako Odžački bazen. I ove godine je javna ustanova Sportski centar koja upravlja bazenom omogućila odlične uslove svim kupačima i to po i više nego pristupačnoj ceni od 150 dinara, osim ponedeljkom kada se ulaz ne naplaćuje. Naša ekipa pokušala je da sazna od kupača koliko često posećuju Odžački bazen i kako su zadovoljni uslovima. Baš sviđa mi se ovde, nije daleko od Miletića i voda je okej, dobro je vreme, to je najbolje, tako je. Nema puno ni gužve i to, zato dolazim ovako češće ovde i tako. Pošto ja sam samo na odmoru ovde i tako, ali naspram ono što je bilo ranije, dosta je bolje nego što je bilo, da kažem tako. I kvalitet bazena i vode i svega. Dosta već tako popravljaju ovde i malo su to uredili i tako. Odlično je. Može još bolje, ali polako. Ima vremena. Sve mi je baš lepo. Pa jes, kad se uđe na početku i nije baš, ali onda kasnije jeste. Znači, do kraja avgusta sam ovde, imaju časove plivanja, što me jako oduševljava i što bi zahvalila i Marku i opštini što toliko deca ovde nauče da plivaju to. Moje deca su sa strane, ali ja ovde su sve troje naučili da plivaju i stilove i sve i voljela bi da se još više uloži u ove baze. Jer jako puno znači za decu. I celo leto sam ovde zbog dece. Onima koji bi da nauče ili usavrše plivanje na raspolaganju je škola plivanja koju organizuje udruženje Sport za sve Plavi delfin. Tokom prethodne nedelje organizovano je i noćno kupanje po prvi put tokom ove kupališne sezone. Bazen radnim danima radi od 10 do 19 časova, dok je vikendom otvoren za sve posetioce u periodu od 9 do 19 časova.